Ova zgrada koju mi zovemo Banovina sagrađena je davne 1899. godine. Dograđivana je umeđu vremenu i danas Banovinom zovemo celo zdanje sa univerzitetom. Najpre je sagrađeno ovaj deo prema Nišavi gde je bilo smešteno Niško načelstvo i baš u tom delu odigravali su se značajni istorijski događaji. 28. jula 1914. godine, pre tačno 100 godina, ovde se, kako tvrde hroničari, preselio ceo beogradski svet. Kažete ceo beogradski svet, mislite na rukovodstvo, na te prve i važne ljude naše zemlje? Da, da. Posle ultimatuma koje je Austro-Ugarska uputila Srbiji, a posle atentata u Sarajevu, velike sile Nemačke i Austrije su bile spremne da neke stvari razrad svojih interesa sa Srbijom raščiste, kako su to oni govorili. I posle tog atentata oni su krivili Srbiju. 23. su postavili ultimatum Srbiji. Srbija je sve prihvatila tačke, sem jedne, da se istraga vrši na teritoriji Srbije, što je poništavalo državnost Srbije, niti je bilo moguće prema Ustavu da to tako se nešto dozvoli. Oni su smatrali da je Srbija nije ispunila zahteve Austrije i već 25. je vlada Srbije odgovorila, ali je bila spremna da odmah znala je šta se sprema Srbiji i glavna vlada, kralj, ministarstva, mnogo nadležstva, presbiroji, diplomate, novinari, sve je to došlo u Niš. Mi smo izgleda od vajkada trpeli nekakve i nečije ucene. Bio je Niš uvek ta neka raskrsnica gde se mnogo što šta dešavalo, nažalost, to su bili crni dani kad god se nešto moralo da ratuje ili da neki drugi su hteli da osvajaju Srbiju. A šta je onda to bilo u ovoj zgradi gde mi danas stojimo? 25. znači ovde je, pošto je bila velika gužva u gradu, kako mnogi očeviti govore, grad od 30.000 stanovnika narastao je na 80, na 100.000, jer se posle bombardovanja Beograda 28. odmah i mnogi ljudi su pobegli iz Beograda, bilo je puno izbeglica, oficira, vojske i tako dalje. Znači, a 25. se ovde uselila vlada Srbije i ministri neki. Ovde je bilo i ministarstvo inostranih poslova. Predsednik vlade je bio u isto vreme i ministar inostranog dela, kako se kaže, gospodin Nikola Pašić. Skupština je zasedala u oficirskom domu, domu mladih, koji se renovira upravo, i tu je zasedala Narodna skupština. Kralj je bio u vili Popića, u kući zapravo Popića, tamo gde je radio Niš, nekada nažalost bio, danas je dopisništvo Beograda, a prestolonasljednik Aleksandar, koji je bio i vrhovni komandant vojske, bio je u Girićevoj ili neki kažu u kući Krznara Jovanovića, to je u Jevremoj ulici ili onom Jorgovom sokaku, jer smo o tome pričali. Oni koji su bili svedoci tog utorka, 28. jula 1914. godine, govore sledeće, da je predsednik vlade radio upravo tu, iza ovog balkona u sali, danas je to čitaonica Univerzitetske biblioteke Nikola Tesla, u toj sali u jednom uglu do prozora. Tu je bio i konferencijski sto gde su se održavale ministarske konferencije i ministarski sastanci, odnosno sastanci vlade. U drugom uglu su bili sekretar vlade, ministarstva i neki činovnici ili pisari, kako oni kažu. U zgradi još su bili tu i telegrafisti, šifranti, prevodioci, svi oni koji su bili neophodni za vladu i za rad vlade u tim kriznim i veoma teškim trenucima. Radilo se, kako kažu, u tri smene, danonoćno, znači pristizali su izveštaji, slali su se izveštaji, dešifrovali i tako dalje. Nikola Pašić je, kažu, znači sedeo u tom uglu i bio je dosta čudljiv, nije se pojavio u javnosti u Nišu. Zaista, velike su brige bile, mnoge odluke su morale da budu donete i donošene su i svo njihovo okupiranje i ministara i predsednika vlade bilo je usmereno ka tim događajima i tim trenucima koji su se dešavali u Srbiji, znači i u Nišu. Jedan od sekretara ministarstva inostranih dela kaže da tog 28. jula oko podneva je stigao telegram ovde zapravo u odeljenju ministarstva, odnosno u vladi. Dežurni je primio telegram
i on je pristigao je na francuskom jeziku. Austrija je tim telegramom, neprimerenom za diplomatsku korespondenciju, telegramom objavila rat Srbije. Bilo je to cilj da faktički se Srbija na taj način ponizi. Sekretar gospodina Pašića je odmah telegram odneo tamo, jer je bilo vreme ručku. Pašić nije bio u zgradi. Odneo u restoran, odnosno hotel Evropa. To je danas gde je novi deo pošte. Kaže sekretar Grujić, koji je bio sekretar ministarstva, da je u toj bašti su desno bili ministri, predstavnici diplomatskog kora, korespondenti, novinari, presbiro i tako dalje. S druge strane su bili predstavnici, zapravo ministri i članovi vlade drugi i drugi visoki neki funkcioneri, dakle vladini i državni. A gospodin Pašić, kako je zabeleženo, bio je u letnjoj bašti tog restorana sa svojom gospođom, sa svojom suprugom. Kada je sekretar vlade, sekretar Pašićev, doneo telegram, a Grujić kaže kada je poštar doneo telegram, misleći na ono koje je doneo telegram, Pašić je ustao, očevici neki i pisari koji su takođe bili tu, kažu u grobnoj tišini, rekao: Austrija nam je objavila rat. Naša stvar je pravedna, Bog će nam pomoći. Šta se dalje dešavalo? Skupština, rekoh, zasedala je u oficirskom domu, kralj je dao svoj proglas o narodu, o tome šta se desilo i šta će se desiti, a Pašić i vlada su nastavili da radi. Nekoliko sati posle objavljivanja rata Srbiji, Beograd je bombardovan. Bez, znači, zaista neprimereno u dotadašnjoj istoriji da se to tako dešava i brzo, što ukazuje na nameru tih velikih sila da zarad svojih interesa imperialističkih sila su bile i ranije spremne, a da je povod principovo ubistvo Ferdinanda bilo samo izgovor da se eto tako reaguje kako se reagovalo. Po mnogim događajima, reko smo na početku, bila je poznata ova zgrada. Upravo u ovom delu septembra 1914. godine potpisan je Niški sporazum o Uniji Srbije i Albanije, koji doduše nikada nije zaživeo, ali je bio poštovan. A te iste godine, decembra, sa ovog balkona je pročitana Jugoslovenska deklaracija o ujedinjenju Srba, Hrvata i Slovenaca u jednu državu. Danas je ovde univerzitetska biblioteka, a šta će buduća vremena doneti, ko zna.